Poštovani gledalci, evo nastavljamo sa emisijom, imamo jedan deo, jedan segment koji znači nagrade. Ovde se nama gospodin Šarović, koga ste već i vidjeli ovde kod nas, i sjajan čovjek, poljoprivrednik i stručnjak iz Agromarketa, a mi imamo gospodine Šaroviću 2 hektara, besplatno seme, po 250 kila, komilfo i monvizo pšenice, je li tako, je li to ostalo? Tako je. I 2 majice od moje skromne emisice. Da. Tako da, seme je vrhunsko, to je glavna nagrada u stvari, je li tako? Da, ono što mi dajemo su te 2 sorte koje smo mi kao Agromarket registrovali, dakle vrhunska francuska genetika, nešto novo kod nas, da se poljoprivrednici uvere u tu novu genetiku, zato što je genetika jedan od faktora koji može da značajno doprinese visokom prinosu. Znači, 1 hektar monviza, 1 hektar komilfa za srećne dobitnike. Veliki broj ljudi je slao poruku, mnogi su učestvovali, tako da eto, želimo puno sreće nekom dobitnicima. To ćemo sad i da izvučemo ovako. A kad gledate, samo čisto kažemo performanse, znači oni su imali izbor, komilfo ili monvizo. Kakva je jedna, kakva je druga? To su obe osjeste pšenice, obe su dobrog kvaliteta. Koja je tu razlika ovako? Kakva je jedna, kakva je druga? Obe sorte su jako dobro bokorenje, veliki broj klasova po kvadratnom metru. To je zajednička karakteristika za ove 2 sorte. Razlika je, ajde da kažem nekada, je komilfo sorta koja je izuzetno prilagodljiva. Dakle, svim uslovima u Srbiji prilagodljiva je suši. To je onako njena jako dobra strana gde ona u tim sušnim uslovima uspeva da se izbori sa stresom. A Monvizo, pardon, je sorta koja ima fantastično izbalansiran prinos i kvalitet. Dakle, sigurno na tržištu jedna od sorti da možete postignete visoke prinose, ali da zadrži taj kvalitet i hektolitar i protein, tako da to je ono nešto što je zanimljivo. Čim biste možda ovako, koliko ja čitam, komilfo biste više stavljali na neka lošija zemljišta, centralna ste teža zemljišta, jel te, ili tako nešto, gde je veća vratnoća pojave bolesti možda, ili tako, ono i otporno na bolesti. Obe su tolerantne na sve značajnije bolesti, ali komilfo se jako dobro, to je njena, snalazi u nekim tim lošijim sušnim, tako je, u lošim sušnim uslovima. A Monvizo je, opet ponavljam, sorta izuzetno izbalansiranog prinosa i kvaliteta. Hektolitar 83, protein preko 13, uz prinose 9 plus tona. To je impresivno. Taj plus 13 protein, a imali ste po 9 tona. Da, da. A komilfo, s druge strane, jedna od najstabilnijih u svim uslovima. Nikad ne omane. Teško može da se desi da ta sorta... Ako je baš neka suša epskih razmera, onda ne, ali uglavnom i u suši uspeva. Ali uglavnom kad nju posejete, možete da očekujete prinos. Evo ja prvi da izvučem onda komilfo. Ajde. Ili, u stvari, otkud znam, ajde, komilfo. Ali ne, u stvari, ovako, ne, prvo ćemo da izvučemo, pa ako možemo da ispoštujemo šta je čovek hteo, mi ćemo to da mu damo, ako ne možemo, onda mu dajemo ovom drugom što ostane. A prvog ispoštujemo, ali tako, Šaroviću? Može, naravno, prvog ispoštujemo, a drugu sortu će dobiti, ali koju god sortu da dobiju, neće. Da, malo ispod papirići, ali ne smemo da radimo, znači da bi svi imali iste šanse. Ovo su svi uniformni papirići, evo da ne bude ja sada gledam, evo ga neki. Može. I, dakle, prvi dobitnik. A, evo, komilfo. Ivana Nikolić iz Opova. Evo, gospođa ili gospođica Nikolić je, dakle, dobila komilfo, što znači da ovaj sledeći gospodin ili gospođa mogu samo monvizu da dobiju, što je odlična sorta, svejedno. Nema greške ni sa jednom, ni sa drugom sortom. Evo, sad ćemo, evo ga monvizo. A i baš je hteo Monvizo. Da, baš je hteo Monvizo. Odlično, da svi budu zadovoljni. Kristijan Bartuš iz Bečeja. Iz Bečeja, dobro, znači imamo Beče i Opovo. Imamo, tako je. Kad će da stigne seme? Seme će stići u toku sledeće nedelje. Ja ću se, pošto imam sve brojeve telefona koje je slao poruke, ja ću se obratiti dobitnicima, tako da ćemo mi u nekom najkraćem roku, pošto sve tva ide, da kažem, već... I ja šaljem ove majice, ajde, sa klasom pšenice, inače osjasto, možda budi komilfo, osjaste pšenice na majicama i ostalo, to svi znaju. Hvala vam, gospodine Šaroviću, na ovim korisnim informacijama. Dakle, čuli ste, ostavit ćemo i vaš broj telefona, svako može da se javi vama i da se raspita o semenu ove godine, ili tako, kupovini, setvi, normama, svem ostalom. Naravno, za sve informacije o našem sortimentu, o nekoj tehnologiji proizvodnje, bilo kakav savjet, slobodno mogu da se jave poljoprivrednici na broj telefona. A mi sad, poštovani gledalci, evo, uz veliku zahvalnost Agromarketu i sjajnim stručnjacima odatle, idemo na
Idemo na jedan neverovatan prizor mašine kakvu do sad niste videli i priče o zemljištu. Evo o čemu se radi.